Daj, nemoj izmišljati neke, pričaš na pamet. Hoćeš slagat taj raspored? Kaj ima mi tebi puno kad ti ona kad plaća? Ja smo rekli da ćeš spremiti ono kad ti je bilo super. Ja znaš kad mene spremiti stanova? Sam da smo znam naručiti. I još ću se dogovoriti s drugima da to završimo. Okej, dobro. I ovu godinu Ajde, dobro.